Jeli? Znaš šta? Kići, ovo što su mi ovdje prošli, to ti je asfaltna baza. Maksu. Kaži samo, koji potok vedu, onaj veliki? Išao si tamo? Znaš da sam otišao sam skroz uzbrdo gde već kreće livada. To je velika livada. Mislim, znaš šta, upao sam, znači ne možeš da ne upadneš. Znaš kako će? Evo ovako ćemo išli. Idemo uzgure smo i do sunca. Gde je sunce, tamo je sunce. Kad idemo, stanemo i izguramo motor. Nećemo izvoditi, nego ćemo izgurati. Do kuća. A onda posle možemo svi vraćati nazad s drugu stranu. Makso, onaj deo gde prelaziš neki potok, vidi ovako, verovatno, ja ne znam kako je kiša padala, to je sad sveže stavljeno granje, levo i desno, da se je to verovatno voda odnela, ovako ti stoji blato, tamo ti onaj ponor dole, ovdje ti potok, razumeš, a klizavo je, znači, šteta što nisi došao da vidiš ovo ovdje što smo mi prošli, to pičkin dim. Znaš, ono to što imaju, to je asfaltna baza. Vidi tamo pred ono i sad vidi, prođeš taj mali potok, imaš ovako uzbrdicu. Ja mislim da je to od prvog srpskog ustanka se to još nije sušilo. Ne može bavati Maksa, je. Mislim, kako ti misliš da se tamo popnemo? Jer već, vidi, ovdje ti još imaš i granje i sve to. A tamo ti je ono... Vidiš kako sam ja zaglavio. Ti si se zaglavio, a tamo se ne može zaglaviti, jer tamo nemaš gde da se zaglaviš. Tamo ti samo što onako ide. Pa prigurat ćemo posle, imam ja put tamo na drugi put. Vidjet ću kako to sve se mi je niže ovaj put, nego ne možemo se vratiti sada. Kako se ne možeš, a kako ćemo mi posle da idemo kući? Nema problema, imamo 4 dana, ne? Ko sam upao da po... Četvrtak, petak, subota i... Vi ovdje ćemo, ko onim filmovima, ko onome lepo sela, lepo gore, na kraju ćemo pišati, piti vodu i na kraju ćemo umreti od gladi, evo. Gladi neću. Makso, da li si ti siguran da ćemo se mi posle vratiti u civilizaciju? Jesi čuo šta kaže za kišu, za petak i za subotu? Evo te mislim. Ne znam kakav je donji put ovaj napred, znaš, a to je onda samo nizbrdo kad se vraćamo nizbrdo treba putuje u Svetomire da se put na Dubrovinu maksimali. I tu ćemo svi onda, mislim, jezika da se svi.